veče, dragi gledalci, novi sve u 16, opet isprovociran dramom u Argentini. Meni je, ne znam, svaki put sve veći i veći čas da pozovem Sretena. Sretene, dobrodošao. Eto, ajde da kažem prvo, da li si očekivao da će na kraju TVS biti taj koji će završiti na svim medijima širom sveta u trenutku kada širi ruke i slavi titulu sa Bokom dva kola pred kraj? Hvala na pozivu još jednom, nadam se da će biti dovoljno interesantna priča. Barem onoj maloj grupi ljudi koje znam da prati argentinski fudbal hoće, nisam očekivao iskreno odmah da ti kažem. Verovao sam u Galjardovu mašineriju, u karakter i u kvalitet nekih igara koji su pokazali u prvenstvu. Mislio sam da su barem dobri, bez obzira na onaj kik sa Defensom i Justicijom da ih je Crespo usporio, mislio sam da su barem dobri za tri boda u Tukumanu. Međutim, eto, očigledno malo je futbal u Argentini komplikovaniji, život piše drame, bajke, pa smo imali bajku na bombonjeri i, ne znam, aplauze domaćih u Tukumanu, njih 40.000 i, naravno, razočaranje Riverovih igrača. Ne znam koliko ljudi zaista prati argentinski futbal, ali svaka ta drama, meni odmah padne prva asocijacija da ti ja pričamo sledećeg ponedeljka o tome u podcastu. Ovo je bilo specifično po tome što su se u jednom trenutku na bombonjeri našli Carlos Tevez na terenu, Juan Román Riquelme u VIP boksu i Diego Maradona na klupi, ali za gostujuće igrače, odnosno gostujuću ekipu, i to su tri najveće božanstva koje navijači Boke imaju, sva trojica su bili tu. Yes. I dogodilo se na kraju da Boka pravo nijotkud uzima titulu i dobio neku satisfakciju za ona dva bolna poraza od Rivera u dve godine za redom u Copa Libertadores. I zapravo ideja cela je bila, zašto sam zvao Sretena ponovo, da pričamo o Bokinim božanstvima, o svakom od njih trojice po osobi, ali hajde da krenemo od same završnice prvenstva, pa ćemo lako doći do Carlita i Romana i Diega negde pred kraj. Pomenuli smo dva Riverova remija u nizu, 1-1 i 1-1. Ko ih je prokleo i ko im je najavio da će da im se to desi sa druge strane? Pa prvo da te pitam, da li znaš gde se prvenstvo fudbalsko rešava u prvoj sedmici marta? Evo, ludi sistem Argentine. Da li znaš gde se prvenstvo završava, a timovi će kroz novo formirano takmičenje od prošle godine steći pravo da se bore za opstanak i na mesto na međunarodnoj sceni? 11 kola Liga Kupa. Pa oni sami ne znaju šta se dešava tamo, koliko menjaju. Pravilo staro 4 dana, cele sezone je bilo da 3 tima ispadaju, sad su promenili, da li možda Maradonu i Gimnasiju da spasu, ne znam. 2 ispadaju, a treći će igrati baraž sa drugom ligašem da proba da ostane. To je neverovatno šta se dešava i zaista su pa nenormalni po sistemu toga. Oni sad toliko traže neki dobitni modul, trebalo bi u sezoni 23-24 da bude 20 timova i možda da budu po sistemu Premier Lige dvokružni bod sistem 38 kola, ili će se vratiti staroj dobroj apreturi i klausuri, yeah, gde 19 kola znači ako si prvi titula posle 19 kola. Što se Rivera tiče, ne znam da li znaš, da li si čuo prenosu, Ricardo Zielinski je čovek koji je 2011. trenirao Belgrano, koji je River pobedio u baražu za ispadanje u niži rang. Ricardo Rusi Zielinski je Riverov dželat, čovek koji onako, pa sve kaže nadimak Rus, on ima vjerojatno poljsko poreklo, ima frizuru koja je bila popularna u istočnom bloku odavno, ima zlatni lanac, ima jednu suverenu fudbalsku filozofiju. I primio 8 golova za celo prvenstvo, tako? Pa, generalno igraju tvrdo, ali nisu pobedili nikog 10 kola i dovoljno je bio ovaj remi. Takođe, ne smemo zaboraviti još jednu stavku, 70.000 ljudi na Monumentalu, doček za Hernana Crespa. Hernan Crespo izvodi najjači tim Defensa i Justicije, koji u prvom poluvremenu dominira protiv Rivera, 0-1, tu što je River napravio za ostatak, nije uspeo da nadoknadi u drugom, ta dva x-a. I eto, mislim da ne mogu da kažem da se Riveru vraća, meni je Galjarda jako žao, izuzetno cenim njegov rad i jedva čekam te njegove menadžerske sposobnosti da vidim da li u reprezentaciji Argentine, da li u Evropi, ali zakazali su, karakter nisu pokazali, imali su dva jako loša poluvremena, svi kreativci su bili tu, svi napadači, bez pravo stvorenih šansi, bez malo sreće kad je bilo potrebno. I s obzirom na to da je Boka krenula remijem u 2020. i onda nanizala pobede, ovo je sasvim zasluženo.
Dobro, on u svemu tome, u tom haosu nije, nije izašao iz konteksta, ostaje Gagliardo koji je bio do tada, rekao da, nećemo razmišljati, mi smo isti kad pobeđujemo i kada... Jest, za mene veliki gospodin postavio neke norme ponašanja, nije raspirio te strasti, iako je bilo nešto Tevez, Gagliardo, malo otrovnih strelica, s tim što je tu Tevez verovatno želeo da izazove nemir u redovima neprijatelja, a Gagliardo je onda morao da odgovori jer negde je prosto, to da, dostojanstveno da. Malo onako ipak da zaštitiš jer je upućeno tebi, neće sigurno predsednika pita, nego je on taj koji je trenutno simbol Rivera. I on je rekao samo isti smo u pobedi u porazu, čestitam Boki na tituli. Nije dozvolio da se polemiše, argentinski mediji naklonjeni Riveru, to čak mislim u jednoj redakciji da imaš jednih i drugih, potenciraju dve sporne situacije, mogao je da bude penal, jedan nepravilno dosuđen ofsajd, odnosno neopravdano. Međutim, to je sada već davna prošlost, pominje se nadimak Galinarosi, odnosno Pilićari, da nisu opet imali petlju da završe posao i tako dalje. Ko je mi to rekao, Beš? Čije izjava bila na kraju? Salvio ih je baš onako potkačio jako, Eduardo Salvio, koji je proslavio sa svojom mamom titulu na travnjaku Bombonjere, onako baš emotivna scena, žena 60 plus godina kleči, klečeći ide ka sinu, on kleči njoj u zagrljaj, i onda odgovor medijima je bio, kaže... Sve ima u klipovima, to se nađe. Onda je bio kao pa River, kao ne znam što vas to čudi, oni imaju nadimak Pilićari i Galinarosi, odnosno Kukavice. To je ona stara priča da nisu mogli da završe posao kad god su bili blizu uspeha, da im zastane na jedno grlu i onda su tako i dobili nadimak Pilićari. E sad, da me niko ne shvati što ja ovo pričam svojim žarom kao da je meni drago zbog Boki ili ne, daleko od toga, nego jednostavno priča je tako. Jednostavno je tako, da. I sa istim žarom sam pričao posle madridskog finala i svega. Neverovatna era. Samo mala rekapitulacija. Gagliardo je stigao, River je bio šampion s Ramonom Diazom. Gagliardo je izbacio Boku u Sud Amerikani 2014. U Libertadoresu 2015. U Libertadoresu 2018. U Libertadoresu 2019. I uzeo im je super kupu direktno u odmeravanju snaga. Boka je mimo Rivera koji uvek prvenstvo stavlja u drugi plan uzela u toj eri. Dve titule uzela, jedan kup kad Rivera nije bilo. Ovo je treća titula... U tom nekom smislu sve je bilo na strani Rivera. Ovo je prva pobjeda Boke u nekom trci sa Riverom. Da, s tim što da. Nije bilo međusobnog duela, moglo je da dođe do toga da je River izgubio, da je Boka odigrala nerešeno, imali bismo super klasiku na neutralnom terenu, što je bilo totalno ludilo. I još jedna specifičnost argentinskog prvenstva, da bi bilo tako. Dobro, neko bi to voleo, ali ja bih voleo da mi kažeš više o Boki i njihovih pet minuta, mnogo su patili, ja ne znam kako je ono izgledalo. Imali su predsednika koji je digao klub, koji je povećao prihode, pojačao nove sponsorske ugovore, omogućio da Tevez uopšte se vrati posle Kine, ali je na terenu River bio bolji. I to je smrtni greh. Ne samo to, počeli su neki potezi Danila Angelikija da smetaju mnogima i na šta se dešava onda? Božanstvo zvano Juan Román Riquelme, kaže, jel tako stoje stvari? Javi se bivši predsednik, koji isto tako nije cvećka, gospodin Ameal, koji je onako sa kofom putera na glavi, i tas na vagi bude to što Riquelme kaže, bit ću potpredsednik. I to je... I kraj. Kraj. To je kraj. Dobijen izbor i... Angeliki je prošlost, sve, ništa mu ne ide u prilog, iako je, ne znam... napravio novi ugovor, zahvalio se Nike-u, doveo Adidas, imao je projekat oko građenja novog stadiona ili čak projekat oko proširenja Bombonjere, jer se nisu navijači usaglasili šta bi bio idealan potez i tako dalje. Ameal se vratio i sad kako to ide, to podneblje neverovatno. Prvo su počeli da pate neki igrači. Međutim, sada niko o tome ne može da priča jer rezultat je tu. Znači, neki igrači čiji menadžeri su bili možda dobri sa Angelikijem, čak su javno Ameal i neki ljudi ulazili u konflikte jer njihovi igrači su pali u drugi plan na klupu. Tu je Marcone, recimo, a Campusano je stao u prvi plan. Nije bitno. Međutim, ključna stvar. Zahvalili su se treneru, zahvalili su predsedniku. Potpuno jedna nova priča. Došao je čovek koji je bio poslednji put osvajač Copa Libertadores sa Miguel Angel Russo. I imao je dobru startnu poziciju i on se gospodski zahvalio kada osvojena titula. Ovo je rad i prethodnog trenera Gustava Alfara i tih igrača, svih, na što mu se Alfaro zahvalio. Međutim, pozitivna energija, jedan neverovatno hladnokrvan tip u kraljevskoj loži, svaki put ravnodušan, Riquelme, slamčica,
i neki divni gestovi. On je počeo na svakoj utakmici da dovodi bivše legende, da li protivničkih timova, da li Boke koji s njim gledaju utakmicu, ponaša se domaćinski, hladnokrvno prati, ali učestvuje u svakoj, ono, svakoj odluci kluba i to je bilo za neko samopouzdanje presudno. Jer znamo da su Južnoamerikanci lajavi. Iz Boke su svaki dan potencirali, tu smo iza vas, Riveru, tu smo iza vas. Čekamo kiks, čekamo kiks. I zaista se tako dogodilo. Ušli si im u glavu. Pa, neverovatno. A čitao sam Carlitovu izjavu posle gola, posle godina i godina peckanja sa Riquelmeom. Oni su, Riquelme je malo stariji, ali su imali, često su im se putevi ukrštavali i bilo je to svega. Evo, Carlito ovog puta rekao, objašnjavao je zbog čega je prišao Diego i da je taj poljubac, da mu je potrebna sreća da pronađe nešto svoje, neki svoj mođo i trenutak. I onda je rekao da je Roman bio taj koji mu je povratio želju za fudbalom, fokus i setio se uz njega odakle je potekao i šta je njegovo detinjstvo zaista bilo. I na kraju, eto, da je Roman Riquelme iz uloge direktora uspeo nešto što je ranije bio problem, dok je Carlito bio, eto, neobuzdana sila na terenu, da niko nije mogao sa njim da se obuzda i da izvuče onog te veze iz njega. Ovaj je uspeo od ozgo sa slančicom, što ti kažeš. Jeste. Pa ima tu, Tevez je dao izjavu jednu gde je pričao samo sa zrevanju sobstvenom, gde... Oni stalno pominju detinjstvo, to sva trojica i, pa, i to. Jeste, sve. Komšiluk, odakle sam došao, gledaj mi to... Pa zato što koreni su jako, jako bitni njima. Poenta priče je da svako je od njih gradio reputaciju na jedan drugačiji način. Maradona je najmanje igrao od svih njih, najmanju radio za Boku, ali sa tim statusom koje je Maradona, on je božanstvo. I kraj priče. Znači, ako taj čovjek kaže da voli Boku, a on je Bog u toj zemlji, i to ne, ono, vrlo mala grupa klubova ljudi, njega ne priznaje za Boga. Imali smo ove sezone situaciju, Rosario mu nije pripremio stolicu, znači ona posebna fotelja, ukrašena i tako dalje. Rosario je posebna sredina, Rosario Central, imaju News Old Boys, Rosario se nekad i podsmeva Mesiju, pričali smo o tome. Da. Newell's je dočekao kao boga Maradonu, čak se ono zli jezici kažu da su ih počastili na terenu jer je bilo 0-4 za Gimnaziju koja nikom nije dala 4 gola u sezoni, baš zbog te fame cele. Rosario kulturno tu, spakovali su im ne znam koliko kući i to je to, legenda svaka čast, ali druge put ćemo o tim zaslugama. E sad, svako od njih je poseban na svoj način, Riquelme možda najviše igrački, a Tevez je heroj modernog doba, zato što je Bokino dete, napravio veliko ime i onda kada je mogao da uzme još miliona evropskim timovima, vratio se. Imao je tada trzavice sa Riquelmeom, imao je taj izlet u Kinu, jer je verovatno neko podvukao crtu i rekao, idi, možeš još miliona da uzmeš Kinezima, što da ne, mislim, takva je situacija. On je bio u tom trenutku plaćeniji od Messi i Ronaldo, tako da ne možemo mu zameriti, to je novac. Znaš šta je meni pitanje, koliko je tu stvarno toga zaista na papiru, ali ja verujem da je dovoljno. E sad, Carlos Tevez je neko ko, baš zbog toga, zbog kraja iz kojeg je potekao, u jednom trenutku nije mogao normalno da živi u Argentini. Svi bi da priđu, svi bi da nešto traže, svi bi, on je tu malo osetio pritisak, jer cena slave kada se vrati u Buenos Aires je postala ogromna. Da. I sad onda zamisli koliko ljudi baš zbog tog detinjstva polaže na njegovu sreću i mir. On nije samo otišao da bi sebi strpao milione u džep. On je otišao je po lovu koju je onda rasporedio, ko zna gde je to čuveno zloglašeno naselje, i to ne čak da je njemu neko udario reket, nego jednostavno se osetio odgovornim za to. I negde se ovo njemu vratilo. A što se tiče tog detinjstva, pa ja razmišljam, Argentina nijednom trenutku nije imala neki ekonomski procvat, nego se samo na drugačiji način interpretira loše ekonomsko stanje. I onda je njima fudbal beg od svega toga. A kad neko iz tog siromaštva ili teške priče dođe do zvezda i nikad ne zaboravi ko je bio, znaš, Maradoni se mnogo oprašta. On je zaboravio ko je bio u smislu kakve je izbore pravio. I onda se njemu žmuri, i sad mu se žmuri, što izgleda loše u prenosu, što zdravlje plaća cenu njegovih izbora ranijih, trese se, što niko neće javno da kaže da je Sebastian Mendes čovek obrijan do glave sa bradom, čovek koji vuče konce, drži treninge, koji ima snage da vikne preko celog terena. Maradona nema snage da vikne preko celog terena. Ali stoji se mirno kada on dođe. Pravi se fotelja, posebna za njega. Lično obezbeđenje, sve tera ovakvim potezom. Svi nestanu kao
insekti u datom sekundu. On je isto tako jedan, on je krupni čik za njega. Da. Da, brada, istetoviran. Dobro, ja bi se sklonio isto. Duge poluge kao Tyson Fury. Da, ali sva trojica su bad boys. Jeste. Pa ne, svako... To vode more tako. Tako. Ne mogu da se oni poistovete sa nekim koji je obrijan, nalickan, dolazi ovi u košuljici na utakmici, to ne prolazi. Pa, ja verujem da je to stanje duha, zato ih je to načinilo pobednicima. Riquelme možda u Evropi nije na pravi način pokazao koliki je majstor igre, kao neko koji je, ne znam, delovao tromo u datom trenutku i to, a fudbala ima, to je neverovatno koliko. I meni je krivo, nisam ja sad neki veliki ljubitelj, ali znam momke mojih godina odavde koji se kunu Juana Romana Riquelmea i kažu da ono što je on znao s loptom, to je njihovo sećanje iz mladosti, kao što je za mene Luis Nazario da li ima fenomen. Kažu, ono što je on znao s loptom, to je bilo ekvivalent Zidanu. Ja ne pamtim tako upečatljivo, ali ima tih slučajeva. I valjda taj karakter baš mora da se neguje, borba da ništa ti nije palo s neba i onda nećeš da daš nikom da ti to uzme. Sad opet ja kažem, Maradona je malo pokvario sliku o sebi, ali on će biti večito božanstvo. Drugo, namazan je malo Diego, znaš, Božja ruka, rat s Englezima, sve on tu podvukao da je on bio i zaslanik Argentine. Ima on dobre stavove kada je reč o svetu, o kapitalizmu, o tome ko upravlja, sve to u redu, ali onda ti uzmeš i napraviš neki greh kao običan čovek. Da. A ne ide za božanstvo. Mislim, sad će neko ispasti da ja kudim njegov lik. Ne. Znači, scena da je on dao sve od sebe, da je gimnasija napunčila boku, on je mirne duše bio kao trener i rekao, moji momci su radili sve, ali srce mi je na mestu, jer je Boka uzela titulu. I to je tako bilo. A sad, šta mu da se vratim? Misliš da je to moguće? Hipotetički, da je možda takav odnos, takva borba negde u telu, da neko pripremi ekipu u kojoj će... Na način na koji Boka neće uzeti titulu. Jeste. Kako je išlo ono što sam ja na drugom ekranu gledao. Govorim iz ugla Rivera, njima je sigurno nije bilo drago što je baš tog dana Maradona tu. Nije. I ja sam posle to malo nekih naloga na Twitteru koje pratim, argentinski, koji izbacuju neke zanimljive statističke podatke, bilo je nekih emotivnih poruka, tipa, eto, kao baš Maradona na Bombonjeri, znali smo unapred koji će rezultat biti i tako dalje. Ali nije bilo do njih, nego do Rivera. Jeste, i ne samo to, nego sad, ajde da uđemo u famu zvanu nameštanje utakmica. Kad, koji su detalji, kako se namešta utakmica, šta mi znamo o tome, koliko znamo. Neću to da ulazim, ja sam video neke akcije Gimnasije gde se videla jasna želja da postignu gol. Pretili su i na 0-0 i na 1-0, znači nije bilo baš to tako čisto. Lopta odlazi malo pored stative, neki pokušaj glavom i to. Ja mislim da je Maradona baš iz tog samopouzdanja koliko je veliki u Argentini rekao, ja imam kredit da pošaljem ekipu da pogine na teren, ali Bogu se molim da to ne bude tako. I sve se dogodilo. Znači oni su ostavili, i to jeste bila Gimnasijina klasična utakmica. Znači, tvrdo svesti protivnika na minimum šansi i mi ako uradimo, nešto uradimo. Nije to dopadljivo, nije atraktivno, ali takav je sastav ekipe. Ja ne mogu da tvrdim o tome kakav je Maradona stručnjak, koliko je on zaslužan to. Ja znam da je Sebastian Mendes tu najagilniji, jednostavno je najsposobniji. Maradona na momente nije funkcionalan da odreaguje. On u trenutku možda ima dobru ideju, dok je on pretvori u delo, dok on vikne na drugi kraj terena, mnogo je vremena prošlo. Njemu stalno prilaze, pitaju šta je primetio, šta treba, dogovore se ranije. Tako da, mislim da je odgovor na to pitanje da, mislim da je moguće, ali kažem ti, koliko njima Bog znači, s verom u Boga je izašao da on ne bude dželat. E sad, on će opet reći da je dao sve od sebe i drugo znaš da je imao svađu sa predsednikom, jer je postojala mogućnost par dana pred utakmicu da ne bude nikakve ceremonije, da ne bude uopšte dostojno dočekan na Bombonjeri. Međutim, Ameal je shvatio da koliko god je prozivao Maradona predsednika, baš je ružne rečenike imao, može trofej da nabije, ne znam i tako dalje, da bi to bio greh kod navijača. Jer pojavio se Barjak s njegovim likom, ljudi svih uzrasta su nosili Bože naš, legendo i tako dalje, i nema šta, to je njegova kuća, on je u dva navrata kratko bio tamo, ali tih godina kada je on pre nego što otišao iz Boke, kažu da je svaka utakmica bila fešta. Oni znaju da je Bog tu, da, koji igra i svaki, znači, kažeš sad ga gledamo i to je to. I osvojili su titulu s njim i to.
I onda je u tom smislu on nekrunisani kralj. Imamo Palerma, imamo Gatija koji je rekorder po nastupima i tako dalje, ali sve to trojstvo, sad kad izlačimo crtu, baš to Maradona, Riquelme, Tevez, svako na svoj način. Meni je tu nekako, a ne znam sad, Tevez mi je možda najmanje bad boy, to što si rekao. Zato što neka priča njegova, meni je najgrešnije u njegovom ponašanju to što je pokazao da van Argentine nema toliko sentimenta. Odeš iz Uniteda u City, spremno si na te transfere bilo koje vrste, tako da nemam pojma, ne znam. To mi je možda najveći greh. Što nije negde uradio za Boku više nego u samoj Boki, što se ovaj, o njoj nije pričalo, on je opet otišao u Corinthians, ipak u Brazilu, da. Pa je bio deo nekog čudnog transfera preko Vestema. Nema to toliko kulta kao konkretno u Maradoni koji će i u Italiji ostati to isto što i možda je više za Napolju nego za Bombonjeru, ali odnos Riquelme i Tevez je, eto, kažem, u jednom trenutku sam ga pomenuo, čudan je, jer iz vatre neke na kraju je bilo, gospodine, hvala na lepim rečima pa, i... Već je dobro. Čim je dobro, dobro je. Nego koliko god da smo majsto je bitni, koliko god da nas cene, ne možeš ti biti veći iznad Boki, da sad to od jednom trenutku bude važnije od svega. Znači oni su ostavili razmirice, ja verujem da oni i dalje ne žele da idu na večeru zajedno, da ne znam kako provode vreme. Ne mogu da tvrdim da Riquelme bi voleo da je neko drugi postigao pobedonosni gol, daleko od toga, ne, on nema taj problem. Jer Riquelme je čovjek koji kaže u jeku sezone, kada River dozvoli mi šamara Boku, najbolji igrač u prvenstvu je Nacho Fernandez, veznjak Rivera. I nema sada njega navijači, a izdajniče, kakva je to izjava, kao i da misliš tako, ne smeš da kažeš, ne. Njegova reč se poštuje, on je rekao, posle toga mirno hoda, on neće strahovati u restoranu da mu priđe neki gosti da kaže ujeo si mi za srce, šta ti ja znam, ne postoje takve scene, jednostavno prevelike. Ali njih dvojica su imali razmirice i to je trajalo. Najveći problem je bio u tome što se mnogo pričalo o Tevezovoj ulozi u timu. Jer on, njegov povratak u Boku je značio da postoji problem sa sistemom igre. 4-4-2 klasično ili 4-3-3 njemu ne odgovara. On je najslobodniji kao polušpic kada ima mogućnost da pravi jednu kretnju po terenu, bukvalno da se vraća po loptu, da se izlači na bok, da igra polušpica, da bude devetka. Kako vreme prolazi, on se sve više stavljao trenerima na raspolaganje, sve manje je pričao o tome da je nezadovoljan. Ali šta se dešava? Dolazi Riquelme, dolazi Russo i kaže Boka će od sada igrati u svim kategorijama 4-1-3-2. To je 4-4-2, ali šta je tu bitno? Jedan klasičan zadnji vezni i pored ovih napadača, Tevez bi mogao da bude neko od ove trojice koji je tu sve i svja. Što znači da je Riquelme negde, ne mogu da kažem sad, prešao preko svojih reči jer on nikad nikome nije kontrirao. Da. Nego je shvatio da proba da iskoristi ono što je najbolje oruđe. I Russo koji je dovoljno iskusan, dao je slobodu i to se višestruko vratilo. Tevez je najbolji igrač Boke u 2020. godini. I uz dužno poštovanje svima, on je najveća zvezda argentinskog futbola pored Marcela Gallarda. I to je to, nema dalje. Kad taj čovjek krene da igra fudbal na svom nivou, rezultati moraju dolaze. To je možda vredno jednog gola u takvoj ligi po utakmici, ali za ovaj rezultat i to je dosta. Ako su primili 8, je li tako? Za koliko onda je taj jedan po utakmici sasvim dovoljan za titulu na kraju? Jest, kako ne. Nije Riquelme bio jedina osoba koja je imala problem sa Tevezom i njegovim temperamentom, to se negde provlačilo kroz celu njegovu karijeru, jer je detinjstvo njegovo bilo prilično teško, on i dan danas nosi ožiljke odrastanja u, kako se to kaže, komšiluku koji stalno barijo, pominje, barijo. Da, ovaj, koji pominje stalno, i koliko misliš da je to ostalo, eto, kao faktor do kraja, da je jednostavno on bio neki apač, pobunjenik koji je i na terenu i van njega gledao kako da sruši sistem i da ostavi neki svoj trag, da se dokaže kao mali outsider u svetu Ronalda i Mesija i drugih, negde Riberijeva sudbina u nekom trenutku, da je morao da se dokazuje na drugačiji način. Just. I da ga to vozi i danas. Eto, pa ne, zamisli samo da on nije znao da će biti Carlos Tevez koji jeste Carlos Tevez, i zamisli sudbinu
gde je život dovoljno težak, a ne da proliješ vrelu vodu po sebi i dobiješ ožiljke. Znamo kako su i deca surova i sve ostalo u datom trenutku verovatno razmišlja o razvitku svog tela i organizma. Da li će dobiti priliku da bude nesmetano fizički sposoban i sama težina okruženja, to čeliči čoveka. Ja ne mogu da sudim o njegovim ljudskim kvalitetima, da sam dovoljno čitao, znaš one priče kao iz prve ruke, prisustvovao sam tome kad je izvadio i dao 10.000 evra za ovo i tako dalje, ali znam jednu scenu, ovakvu jednu priču, to je valjda kantina Manchester City-a svojevremeno. Dobro. I tu igrači Manchester City-a imaju obroke, mogu da se osvežavaju i tako dalje. U jednom trenutku kantina je puna ljudi i neko ulazi i pita ko je ovo. I neko kaže, pa to su Tevezovi. A njih ima više nego od svih prvotimaca, recimo. Urbana legenda pomalo, ali... Znači, on je sve vreme vraćao dug i onima koji su ga sačuvali, odnegovali, lansirali i tako dalje. On nije nijednog trenutka bio ugrožen u Argentini, u smislu, nego ta slava kada se vratio postala nepodnošljiva, jer su svi hteli momenat sa njim, da mu ukažu čast, ljubav, poštovanje i to postaje nepodnošljivo. On je rekao, ja nisam mogao da izađe više na kafu, na večeru sa porodicom i tako dalje. On zna vrlo dobro ko su mu prijatelji, on se u tom svom bivšem kraju svima javlja, imao je zaštitu, to je čovek koji šta god uradi sutra ne sme dlaka da mu fali iz glave i tako dalje. Ali momenat gde on je dete sa upropašćenim delom kože, ne postoji jasna vizija budućnosti, takvim situacijama čovek ranije sazri. I sad, njegov izbor u tom sazrevanju, šta on smatra dobrim, šta smatra lošim i kako se probija kroz život. Za mene, ja kažem, on nikad nije bio neki negativac. Da. Možda sad da bismo ga digli malo za stepenik više, nije mu trebao transfer Manchester City, ali to je sve on. On gde god je otišao za taj dres je ginuo. I kraj priče. On je možda iskazivao sujetu na neki drugi način, pa je shvatio da ne može tu da se nosi, pa je odlazio dalje. Znači, nije bio čovek koji će, opet urbana legenda, kad Guardiola zabrani Coca-Colu, na sred klubskog ruča otići da dokaže svoju veličinu i sipati Coca-Colu. Sad, verovatno, znaš na koga mislim, ko ima tu slobodu da kaže. Prošli put kad smo pričali o tome, zamereno mi je bilo, ljudi misle da sam ja za Ronaldo, ne za Messi. Ne, meni je Messi prvi izbor uvek, zbog toga što onda ne trenira, da dobije 10 kila viška, uradit će s loptom ono što je Ronaldo potrebno 2 meseca da trenira. I to je meni nekako vrednije u futbolu, ali zbog svega što Ronaldo međuvremenu radio... Na taj način. I sad vraćam priču. Znači, Tevez nije čovek koji imao takve ispade. Nije tako narušavao autoritet svojim trenerima. Kad shvati da je već mnogo turbulentno i on se povlače, išao je dalje. Možda je time iznenadio mnoge, možda je neki put razočarao i to. Ali njegov životni put je put jednog borca i niko tu ne može sada kaže imao je sreću, mi smo mu omogućili, mi smo mu dali. Ne, pravio je svoje izbore gde god je bio. Baš zbog toga odakle je potekao i kako se borio, ginuo je za dres. U svakom trenutku. Riquelme mu je u jednom trenutku zamerio što je na odlasku u Kinu, jer je u tom trenutku možda Boca ostala bez nekoga na kome je mnogo polagala nade, ali on ne mogu da setim koliko je potpisao, da li na 2 ili 3 godine, on je posle manje od godinu dana rekao koliko god ovo da košta, ja ovo ne mogu, idem kući. Nepodnošljivo mu je bilo, nepodnošljivo, kaže, bukvalno tolika kulturna razlika da se on precenio. Znači, ono je bilo trbuhom za kruhom, video je neku veću dobit u svemu tome, da li za svoju malo okruženje, ono najužu porodicu, ili ono što ja smatram nekom kao insajderskom pričom, da je to bio veliki kolač, da se mnogi ljudi podmire finansijski, šok kulturološki. Šok, dotle da je to išlo ka nekoj vrsti depresije i da je pobegao trbuhom za kruhom. E sad, neko ko je Riquelme, imao je pravo to da kaže u datom trenutku. Ovo im odgovorio i ti si otišao tu i ti imaš svoju Barcelonu i svoju Villarreal i vratio si se kao pozemljen igrač bez ugovora, morao si da osvojiš Copa Libertadores da bi te Boca primila ponovo nazad. Tako da, možda je Riquelme malo i zaboravio tu, koliko je nekom trenutku teško reći. A ne samo to, nego to je Tevez koji je izgoreo kožu, koji je prošao sve i koji smatra nek si Riquelme, nek si ne znam šta, ali ne možeš suditi sada ti sa strane kao veliki bog. A ovaj opet smatra da može, negde i može, ali isto tako zaslužuje ovaj odgovor. I to, mislim, nema tu šta ja kažem, suština će biti, ja ne verujem da će jedan drugog zvati na piće na večeru, da će to biti uskog prijateljstva. Ne verujem da su takvi egomanijaci da se takmiče
da broje lajkove na društvenim mrežama kome su draži, nego jednostavno neće dati na sebe, ni jedan ni drugi. To je suština. Da li je to, ova trojica koju pričamo, taj tas na vagi koji nagine na boku u odnosu na River? Istorijski, pa, kulturološki, evo ti sad ovako, fenomenološki. Ako ukucaš u Google-u sa najzastupljenijim jezikom, ne računam Kinu po broju i španski, nego engleski, znači kada ukucaš Legends i tako dalje. Angel Labruna ti je čovjek starog kova koji nije toliko poznat mlađim ljudima iz Rivera. Nastupi, golovi, legenda živa. River u tom smislu ima Enca Francescolija. Koji je Urugvajac? Urugvajac, princ. I sad se tu lome koplja ko su te zvezde, ali ne zbog onoga što su dali Riveri u tom smislu, nego koliko su bili poznati. Stavlja se Batistuta kao heroj jednih i drugih. Stavlja se Crespo, koji je osvojio dve titule Libertadores, pa otišao i napravio veliku karijeru u Evropi. Ariel Ortega je neko koji je vodio velike bitke. Gallardo jeste uzeo nešto, ali Gallardo je sada ovim kao trener stekao tu zvezdu. Boca je procentualno najzastupljenija. Boca ima najvećeg Argentinca svih vremena na svojoj strani, i to ne kao igrača, koliko god to bilo kroz dane i godine sezone skromno, nego je on navijač Boke, i kad tako gledaš, jeste, imena koje su na jednoj strani su veće od ovih drugih. Tako se negde izvodi zaključak. E sad, opet ne smemo zanemariti na koji način i kako je River stvarao svoju imperiju. Zanimljiv je podatak čime se oni sada hvale. Boca ima 69 velikih trofeja, River 67. Po nečoj računici 66. Neki tamo ne znam koji se ne računa, nisam baš uspeo da proniknem, nije meni toliko zanimalo. To su detalji. River ima 36 titule, Boca 34 sada. 7 Copa Libertadores, a ovi 4. I tako dalje. Ti su neki pehari, u tome se oni takmiče. Ne znam, poslednji popis, 43% stanovništva navija za Boku, 37% za River Plate, ovi ostali staju to, a sad ti vidi koliko je to dobro kad ovi ostali staju u taj ostali procenat, a svi mogu da napune stadion. Rosario, Newell's, Avellaneda sa 400.000 stanovnika i tako dalje. To je fenomenalna stvar. Ali onda gledajući procenat koliko vole Boku i River, Boka je u tom smislu po imenima ipak iznad. Stvorila je neki kult. Da, možda ne brojevi trofeja i to, nego baš imena mogu da naprave razliku. Jeste. Možda neko ko gleda sa strane. Jeste. Da li je bitnije ko ima 36, ako 34 titula, ili za koga je igrao Maradona? A zavisi, ne znam. Evo, stavi sebe kako si evoluirao kao čovek kada si vodio raspravu sa navijačima drugog kluba, sigurno si je vodio. Da li si potencirao najveći pehar osvojen, da li si potencirao broj titula, da li si potencirao broj pobeda u derbiju, ili si potencirao koje zvezde imaju jedni, koje drugi. Sve. Zato kažem, znači postoji tas na vagi, Boca je ponosna što je Maradona bio njihov, što navija za njih, što ima takve igrače, negde u Newell'su se šepure što je Messi njihov, iako nikad nije igrao u seniorskoj konkurenciji, nego kao dete mora da ode u Barcelonu, ne zato što je neko verovao u njega, nego se poklopilo i verovali su, videli talenta i on je morao zbog zdravlja i tako dalje. Tako da, nezahvalno je pričati šta je presudno, ali oni su sigurno ponosni na te svoje igrače. Tu treba dodati nekoga ko nije bio toliko talentovan i bitan, a po brojkama je užasno bitan za Boku, to je Martin Palermo. Ali opet nije to ni taj harizma, ni šarm, ni bitnost na mapi kao ova trojica. Moraš da budeš unutra malo, ne moraš, tu negde gde te već želeo da se kreće, nije to možda bilo slučajno. Na tom delu terena se, to je desetka, tako? Pa to je otprilike magija, zato što oni cene to. Koliko god da su svi beskompromisni i najviše se ceni da si u start, ono, u duel ušao sa 100%, ipak oni svoje majstore baš neguju. Zapadna Evropa je ubila desetku kao ideju uopšte negde 90. godina, ali u Argentini kult desetke ostao da živi do danas. Ja volim da vidim to, tog glavnog jednog koji će da... A ne samo to, nego ja imam poštapalicu, prenosim i kažem, nije mala stvar u Argentini još uvijek dužiti dres sa brojem 10. I često te igrače kada su nepostojani na terenu iskritikujem. Jer u Argentini ako i dalje nosiš desetku, znači postoji mogućnost da ti koliko god da si nepremetan 60-70 minuta jednim potezom, jer u Argentini najlakše održati 0-0. Jednim potezom u 75. minutu razaraš protivničku odbranu ili nešto i to je to. I ti pokazuješ zašto si desetka. Znači kult i dalje postoji. Tako da, ne znam, meni i dalje to nekako romantično, kako se sve doživljava, kako se vidi.
Ne bi smjeli da dozvole sebi da presele bombonjeru na drugo mesto, zato što mislim da istorijski da se energija skuplja na nekom mestu i da to i Arsenal najbolje možda osjetio kad je stavio Ašov u Hajberi i da više nije isti klub od tada i da je to nešto što Liverpool nije želeo da, to sam već pričao ovdje, nije želeo da uradi sa Anfieldom, nego ga je jednu po jednu tribinu rešavao, dizao koliko je mogao i završit će za 2-3 godine, stadion će od 47 doći do 65, biti treći, četvrti u ligi po veličini, ali će ostati na istom mjestu, onaj znak This is Anfield će biti tu i onda će moći da se Barcelona izbaci sa 4-0, a na nekom drugom mjestu to ne može, tako da ako Boca ikada bude renovirala onaj stadion koji stalno deluje kao da će se srušiti svake sekunde. Pogotovo zastrašujuće deluje s polja. Ja ne znam da li ste gledali, nekad nađite na internetu slike, to izgleda gomila nekog betonskog pojačavanja, kao da će u jednom trenutku da se raspadne, da se otvori. Suština priče je da imam par drugara koji su turistički išli, imam ljude koje sticam okolnosti poznajem, prisustvovali su i to. Kada je prazna, kažu da zidovi govore, kada je puna, sve se trese, sve drhti, imaju osjećaj da će se srušiti, ali kultno mesto. Kultno mesto, stvar opšte kulture, znate šta je bombonjera, znači ako ne mislimo na čokoladu, šta je bombonjera u svakom kutku sveta. I onda, shodno tome, to je greh uraditi tako nešto. Koliki god da bi bio komercijalni moment ili šta ja znam, prihod dugogodišnjih karata, mislim da se mora naći model kao za Anfield. Mora tako. Ja ne znam da li bi postao neko ko bi smeo da predlože to uopšte. Pa bilo je, zato što u današnje vreme sve se lobira i svi nađu dobru politiku da nekog ubede. Kad ti ponavljaju neku stvar i izlažu i ako nađu dobre ono koje agituju, neki ljudi do koje recimo tebi je stalo do nekog i njegovo mišljenje i on ti izađe i kaže i ti se onda zapitaš čekaj pa ako on to tvrdi, šta ja znam i tako, ali ja verujem da navijači kao navijači neće to dozvoliti koliko god arhitektonski to bude komplikovano, jer plan postoji. Ona tribina koja je sa ložama, gde je u stvari najmanji broj mesta, plan postoji da se sve to nekako modifikuje, da se dobije, da se izađe na preko 60.000 mesta, tako da... Ali na toj adresi. Da, na toj adresi. Znači govorimo o adresi da su ljudi bacali urne. Sahranjivali se sami. Generalno, kultno mesto grada, La Boca, naselje i sve to, znači, onako, vrlo, vrlo upečatljivo, neponomljivo i zamisli sada gradiš istoriju dugu preko 100 godina i odjednom kao, e, tu je bilo. Tu je Maradona, ljude držao na nogama. A sad su viseće terase i ne znam ja šta. Tako da, ne znam, mi smo ovde, nismo bili ni ti ni ja tamo i to, ali ja verujem da ako mi ovako pričamo o tome, da 60-70% njih tamo tvrdi da to tek je ono peticija gori Buenos Aires, ne sme to da se dogodi i tako. A De Rossi kako se snašao u svemu tome? Sada idu priče za De Rossija da je on sebi ispunio dečačke snove i da je delimično, da je došao na odmor. Nisu sada, podeljeni su komentari. Mnogi su zadovoljni upravo zbog tog brenda Boke, da je takav jedan igrač poželeo tu da dođe, ali drugi smatraju da je De Rossi bio samo, da je više dobio De Rossi nego Boka. Bravo. I to nekome smeta. Da je on dobio i ispunio svoje snove, a nije bio sposoban da izdrži 2 meseca u kontinuitetu da trenira da igra, jer zaista mali broj nastupa i zdravlje je diskutabilno, ali opet i De Rossi bio pošten, brže bolje se povukao. Iako će dobiti priznanje, on je kao član u prvom delu sezone, zvanično će biti zaveden kao šampion Argentine. On će u svojoj biografiji imati sada jednu jako, jako egzotičnu stavku. To ne egzotično kao sad prvi strelac tajlandske lige, nego i egzotično i onako jako bitno. Ali mislim da je on dobio više nego Boka i onako, ljudi će se sjećati toga u Argentini, čini mi se, eto, kod nas je došao jedan De Rossi da igra, to pokazuje ko smo mi, a ko ste svi vi ostali pod jedan, a neće mnogo da polemiš o tome koliko je on zaista dao. Šta je bio tvoj izbor, da se nađeš sad, ovo je baš onako maštanje neko, ali situacija u kojoj Raul odlazi iz Reala i reši da izađe iz... Znaš da imam njegov dres iz Šalke, to je moja velika želja bila. Ja nikad nisam voleo Raula toliko, nego činjenica, evo samo ti napravim digresiju, zašto si mi otvorio sad put, izvini. Bravo, nešto mi navelo. Rođendanski poklon rođenog brata je original Adidasov dres koji je fenomenalan, ruska kragna,
Znači, stoji, nažalost, ja ne mogu da uđem u njega, odavno to, ta bitka s kilogramima manje bitno, ali meni je to, ne mogu da kažem sad kao ruše se snovi, ali on izabere u tom trenutku još uvek po mnogim parametrima radnički Gelsenkirchen i ode u Schalke od svega. Ja sam imao neku sklonost prema Schalkeu, pa ona idu one prozivke kao Hitlerov klub i tako. Ne znam zašto je meni Schalke bio nekako simpatičan od tih stranih timova. Ne mogu da se setim da li zbog onih Biskinska, Gusensa, ne znam, lupam sam. Vilmoca. Vilmoca, Biskinsa i tako dalje, posle neke priče. I ja imam Raul Dres. I sad, bravo. Ne, baš, to mi je bilo neki potez. Takve stvari čine fudbal, ne znam, neverovatni. On je legenda Real Madrida, u datom trenutku nema mesta za njega i on kaže neću da kažem kraj, idem u ovu sredinu. Da, Gerard završava, izlazi iz One Club Mena, odlazi u Galaxy. To mi je malo manje šmekes, Rossi, to da, mi je malo onako da li u tom trenutku ti treba kažeš ono, ja, ako ja ne mogu da igram za Romu, ako ja ne mogu da igram za Real, za Liverpool, neću da igram nigde. Pa to je... Teška odluka. Teška odluka zato što nisam bio u takvoj situaciji. Da moram ja da sudim, pa da, znaš, dok nisi u nečim cipelama, nemoj suditi, ali kada bih morao onako foteljaški da biram, ja bih to izabrao. Znaš, aj nek bude tako. Mada mi je Raul, valjda zato što nije mi Real toliko blizak, da ne misli neko, nije mi ni Barcelona, ne, španski fudbal manje više, nego valjda nisam to tako doživeo i onda mi je njegov gest bio neverovatan kako je on izabrao. Jer on nije izabrao da ode sad kao Jeleni umiru sami, pa kao otišao je, ne znam, da fudbalski stane, nego on je tamo uradio nešto, otišao je u sredinu koja takve gestove ne da ceni, nego, ne znam, to je baš meni bilo zadivljenje. A sad ovo sve ostalo, meni je krivo što Gerard nije povukao crtu i tako. Dobro, navijačima Boke nikad neće biti krivo što je Tevez odlučio da se, mogo je posle Juventusa da igra još po Evropi. On je rekao, ja idem tamo, treba mi to. I tu je bio najpošteniji. Stvarno, ne znam, kad ga pogledaš, tamo najviše pripada. Kad sam vidio sliku njegovu, ja sam došao to jutro u smenu posle te utakmice i otišao odmah na agenciju da vidim šta ima i ono, ta slika je bila svuda. Mislim, gde je on u prvom planu, to je to. Nekako, znaš zašto je to radio. Znaš šta će samo biti upečatljivije? On ima pehar prvenstva, on je došao da uzme Libertadores. Ako bi se 2020. Zakotrljala po znacima navoda da Boka dođe tu, to je to, on više ne mora ništa da radi u životu. A dobro, on ima 36 godina, dok ne misliš da ne, se on, govori on, o njegovom ugovoru? Ne, on ima, ne, nije pod velom tajne, niti ću se ja proslaviti da sad kažem da ne znam tačne detalje, ali on sigurno 2020. gura sa kapitenskom trakom. Znači nema sad tu polemike da li će stati, neće stati. On je ovim poslao poruku da je za 2020. psihofizički potpuno spreman da vodi Boku u sve što treba. A to znači, počev od sad, Liga kupim nije bitan, kalkulacija tima, napada se prolaz, verovatno se traži prvo mesto u grupi, što lakše rival u nokaut fazi, i da se ta jedna bolna era, kada svi maštaju o sedmoj titili Libertadoresa, zaokruži. Sad, da li će tako biti, ne znam. Ja se mislim, nekako pitaju Brazilci, a ne River. Pa da, zato što platežno su daleko ispred ostalih, logistički, neverovatno je to u ovom trenutku koliko su oni moćni, odlače trenere, odlače igrače. Mahom... Kako su uspeli to? Pa, to su obe ekonomije su diskutabilne. Imaju trenutke kada u fudbalskom smislu, ne govorim sad o BDP-u i ostalo, ali fudbalski se nekako preklapaju. Pa, a sad opet idemo onim mašinerijama, daj narodu i leba igara. Bogataši u Brazilu su odlučili u ovom trenutku da li je stvar ponosa, da li je ne znam čega, da li je pozicioniranje na tržištu, da li je to igra bogatih, odlučili su da užasno ulažu u ovom trenutku. Da li su to ljudi, deoničari, da li su to pojedinci koji stoje iza klubova, ali svi su uložili ogromni novac. Kad jedna sredina de Internacional kao Porto Alegre uzme Kudeta iz Racinga koji je šampion, privole ga planovima, prvo ga privole platom. On kaže samo u jednom trenutku ne idem zbog plate, ali ono, pravda se navijačima Racinga, znajte da su uslovi nenormalni, na takav način. I onda mu kažu, potrudit ćemo se da dovedemo neke igrače i tako dalje. I ako na tržištu pet timova u Brazilu možda imaju prednost da biraju igrače odnosno na Internacional. Gremio i dalje tu sa dobrom okosnicom, Renato Portaluppi. Šta da ti kažem, kad je Brazil u ovom trenutku i dalje zatvorena liga za tržište, nigde se ne emituju prenosi i
Jedan od razloga je za to, zato što oni smatraju da nijedna ponuda nije adekvatna za tebe prava. Toliko im se može u datom momentu. Tako da, Flamengo. Flamengo je prva sila. Flamengo ima ozbiljne mogućnosti da sa ovakvim Barbosom, sa ovakvim namazanim Žezosom odbrani titulu. I tu samo neka, sad ja hipotetišem, ali neka magija bombonjere u nekom polufinalu posle nekih 2-1 u Brazilu može da nešto preokrene. Ali trnovit je put tu, koliko se krije nagaznih mina, koji deo sezone i tako dalje. Vidjet ćemo. Čudna sezona da oni te odlučujuće bitke će voditi igrajući neko, eksperimentalno, da kažem, prvenstvo u Argentini, Liga Kup koji nikad viđen. Eto, ja sad u ovom trenutku stvarno ne znam ni kako funkcioniš. Znam da ima gomila. Ne, drugo izdanje. Prvo izdanje je bilo sve knockout faza i onda osvoji Tigre koji ispoli iz Lige mesec dana pre toga. A sad drugo izdanje, Tigre ne može da brani jer je drugoligaš. Igra se po dve zone, po 12 klubova i 11 kola će biti. I svih 11 utakmica važi u borbi za opstanak i borbi za mesto na međunarodnoj sceni. I onda polufinale na neutralnom terenu i finale. Pobjednik ide u Copa Libertadores. Boki idealno, ne treba im Libertadores. Liga Kup još uvijek nije toliko prestižan da moraju da stave u svoje vitrine. Napašće grupnu fazu. Nego veći je problem kalendar takmičenja. Argentinci su se priklonili Evropi da bude leto slobodno. A njima onda osmina finala Libertadoresa dolazi posle letnje pauze. Tu se krije nagazna mina. Znači, nije baš kao u Evropi u Ligi šampiona. Veliki klubovi mogu da dignu formu do ove sada faze dok smo stigli. Tako da vidjet ćemo. Biće jako zanimljivo za ispratiti to, jer sad se već tu priča o sličnim klubovima kao prethodnih sezona, kao mislim u Ligi šampiona UEFA-ine još do sad nije po mom mišljenju oko koga se vrti, ali biće zanimljivo. Mislim da je sad mnogima onako baš romantika kao ajde više Boka da bude i taj Tevez da se ispiše na taj način, Rikelme da bude besmrtan jer je uzeo uzde u svoje ruke, prihvatio se, da on nije prihvatio pitanje da li Boka bila šampion. A sad ozbiljno, da nije promenjena garnitura, da nije očišćena krv, to je kao prečišćavanje krvi bilo sada. Stari predsednik, trener, sve ostalo. Autoritet od jedan put gore, nije više samo, ajde da potpišemo novi ugovor, ajde da promenimo sponzora, ajde novo, nego neko ko je sve to usmerio ka terenu. A tako i deluje nekako, on je pun samopouzdanja, vidiš, ume da se ponaša. I ne samo to, nego ja sad voleo bih da znam malo više tih priča u pozadini. Neverovatno je koliko su argentinski mediji, barem pisano novinarstvo, ne mogu kažem kulturni, ali uzdržani. Nema tu spekulacija, nema tu nagađanja u tim tekstovima. To je kao da se brine o nekom imidžu. Pa ne možeš ti tu sad da vidiš, niko ne želi da se usudi. Čak i ako postoji neka priča da je Rikelmi iz nekog ličnog interesa, to preće iseći jezik sebi nego da napišu tako nešto. Voleo bih više da znam, ali deluje mi da je Rikelmi rekao, ako u ovo ulazim, ulazim da napravimo prave stvari. Verovatno mu novac ne treba. On je ušao da bi se sklonio Angeliki. U jednom trenutku je to njemu postalo jako bolno. Ne znam ja koji je to krug ljudi bio oko starog predsednika, koji je tu počeo da gura novac u džep, ali eto. Dugo niko nije mogao da pobedi tog čovjeka na izborima i onda je Rikelme rekao ja ću biti sledeći potpredsednik i sledeći izbori su bili to je to. Doviđenja, hvala, idemo dalje. A niko ne priča o Amealu. Mislim, Ameal se slika i daje izjave stalno, ali na stadionu njega ne snimaju, samo kraljevska loža da je Rikelme, gde je uvek neki eksplozivni gost, gde je posluženje i gde je hladnokrvnost na nivou od 1 do 3. Nema desetke. Nema desetke, da. Ekspres je od 1 do 3. Desetka je valjda bila samo na terenu. Bila na terenu. Ja s tobom u razgovoru imam i od trojke do desetke svaki put. Biće mi drago da dođeš i četvrti put u sve u 16. Samo da ne bude više, 16, ljudima previše. Ne. I 16. put ako treba, zato što ja mogu da garantujem za sve gledalce da je ovo bilo impresivno i da će eto, bilo mi je zadovoljstvo da dođeš ponovo. Pratit ćemo Copa Libertadores na areni. Sećati se ovih stvari koje si pričao, bit će zanimljivo slušati prenose i ništa, pozivam gledalci da isprate malo južnoamerički fudbal. Mladen, moj kolega, jednom lepo rekao kao lepše čitati o njemu nego gledati ga, ali nije baš tako kad se udubiš, ima šta da se vidi. Pa ja nisam u toj grupi ljudi koja se slaže s tim, iako sam sa toliko prenosa bio kažnjen nekim manje sadržajnim, ali prvi izbor je Argentina, a ima u Južnoj Americi praznih tribina i to je onda je ta tužno kad je iskrenuo fudbal, ali generalno magija tamo, ta energija,
taj DNK. Samo sam ovo teo ti kažem za kraj, kada režiser lagano na stadionu nađe gospodina od 65 godina, koji maše rukom ovako, nađe devojku u punom cvetu mladosti koja je prelepa, koja u datom trenutku aplaudira i ima osmeh od uha do uha, a nije šminkerski, i nađe dete koje plače i ne zna zašto plače, jer je to takav nalet adrenalina i emocija u dresu voljenog kluba. To je sasvim normalno u Argentini. Ništa, nadam se samo da će televizija jedan dan nuditi opciju i tetona iza nas kod kuće, da ćemo moći da stavimo tvoje sluške i da čujemo to sve što ti čuješ. Yes. Ono, verujem da će možda biti još bolje. Hvala što si bio još jednom. Do sledećeg ponedeljka, Novi Sad u 16. A onda idemo, napravit ćemo malu rokadu sa danima objave podcasta zbog Orlova i utakmice u Oslo, ali o tom potom spremamo vam iznenađenje.